Петь в опере – это значит отдать свою жизнь на службу искусству. Наш сегодняшний гость – примадонна Jadranka Jovanović. Она это прекрасно знает. Вы peli по всему миру. А есть ли у вас роль мечты? Da, tačno ste rekli. Iza mene je više decenija umetničkog rada, ali ne samo umetničkog rada, nego praktično od kad znam za sebe, ja se bavim muzikom. Dakle, od svoje 5. godine života, s tim što je tu u početku bio klavir i tada nisam znala da će me životni put upravo odvesti ka operi i ka klasičnom pevanju. Mislim da se sve u mom životu dešavalo tako da je zapravo sve ono što sam učila i sve ono što sam saznavala, a mnogo sam učila, i mnogo različitih stvari, ne samo klavir, harmonija, kontrapunkt, basso continuo, solfeggio, teorija muzike, naravno literatura, jezici. Dakle, učila sam francuski jezik, italijanski jezik, ne znajući tada da je sve to bilo zapravo, da je to sve bio jedan put koji je mene vodio ka onom zašto sam, čini mi se, najtalentovanija. A to je ovo što ste me i vi pitali, da mnogobrojne uloge iz ne samo mezzo-sopranskog repertoara, ja sam mezzo-sopran, ali i iz sopranskog repertoara osetim da one prođu kroz moju dušu, kroz moje glasnice, kroz veoma studiozno bavljenje tim ulogama i iza mene je više od 70 otpevanih uloga i jako bi mi bilo teško da odaberem upravo tu, jer svaki put kad sam radila tu jednu, nekako mi se činilo da je ona u mom srcu. Ali ipak postoji jedna uloga koju nisam otpevala, a koja mi se čini da je nekako moja. A pre svega po karakteru, i naravno i po melodiji, i po muzici, ali po karakteru ličnosti. To je Toska. To je Pučinijeva Toska. U tom liku je sve. Sve što jedan umetnik bi mogao da da na sceni, to je Toska, ali nju, nažalost, nisam otpevala. Помимо ваших профессиональных качеств и очень красивая женщина. Приятно ли это осознавать или не совсем? Pa dugo, zaista dugo, ja nisam toga bila svesna. Znam da zvuči čudno, ali ja sam odrastala u porodici gde se... Evo i ja sad imam dete, znate, i ja svom detetu kažem, lep si mi, ali meni to niko nije govorio. I prosto nije bio, za moju generaciju, nije se tako, prosto se od mene očekivalo sve drugo, a nije bio akcenat na tome. S tim što sam, naravno, nećete verovati, možda tek poslednjih godina ja postala toga svesna. I znam da sad kad se vraćam unazad u svoj život, jeste, dobro ste pitali, bivala sam kažnjavana, često, a da nisam razumevala zašto. Zbog toga. Neki su me kažnjavali svesno, neki nesvesno, ali bilo je situacija od detinjstva, pa čak i danas, da sam, sada umem to da pročitam, i zbog toga negde kažnjavana. Ali ako bi trebalo da se bira što se umetnosti tiče, svakako ne bih rekla da je to nedostatak, a ako sada još uvek možemo govoriti o meni kroz tu karakteristiku, kroz tu osobenost, onda je to zaista ozbiljan kompliment, jer u mladosti su svi lepi. A znate i sami da sa godinama sve ono što mi osjećamo, ono što je u našoj duši, izlazi na lice i vi ćete vidjeti mnoge ljude koji dobijaju neke čudne odsjeje, gde imate čudne asocijacije kad ih pogledate, gde na momente proleti nešto što se možda vešto skriva, ali jednom posmatraču, dobrom posmatraču, ne može da promakne neko
neko zrnce negativnog ili zlog čak, što možete vidjeti i to se zaista sa godinama života pokazuje na licu. Как вы считаете, кто в образе Кармен был лучше в мире ранее и кому эта роль удается лучше всех сейчас? Jako je zanimljivo što ste baš se opredelili za ulogu Carmen. Inače, to je jedna od najvoljenijih opera na zemaljskoj kugli i znam da pevačice, za veliki broj pevačica zaista izazov. Ja lično se nisam nikada otimala da je pevam tu ulogu, iako sam je pevala u 11 svetskih produkcija i stalno mi je bila ona nuđena. I stalno je za mene bila izazov i ja sam uvek žalila što mi nije ponuđeno nešto drugo nego upravo Carmen. Ali Carmen je specifična uloga i baš po pitanju Carmen vi ćete moći da primetite ako se studiozno bavite time da su drastično različiti ukusi. Jedan ukus je recimo u Engleskoj i jedna Carmen je ta sa svojim osobinama koja se dopada engleskoj publici, engleskim kritičarima, uopšte Engleskoj. Sasvim nešto drugo je recimo u Rusiji. Sasvim nešto treće je, verujte mi, u Francuskoj. Četvrto u Italiji. I sa svojim iskustvom nastupajući, a pevala sam je i u Rio de Janeiro, i u Genovi, i u Atini, i u Sao Paulu, i u Rimu, i u Milanu, i sad da ne nabrajam sve svetske operske centre, morala sam nešto u nekim nijansama povremeno i da mijenjam. Samim time i moj odgovor ima fantastičnih svetskih Carmen, zaista. I svaka generacija je donosila svoje. I to je takođe još jedan peti kriterijum, a to je da lični ukus je veoma dominantan baš kada je u pitanju Carmen. I ja sam recimo imala prilike da čujem jednu Elenu Obrazcovu, fantastičnu rusku umetnicu, gde sam se beskrajno divila njenoj interpretaciji, ali isto tako ono što je mom srcu godilo, to je bila američka pevačica sa jednim ovako mešavinom različitih gena. To je bila Marija Iving, neko kaže Iving, neko čita Emvig. Dakle, može da se pronađe na YouTube-u. To što je ona donosila kao Carmen, ona ništa nije igrala. Ona je zaista bila Carmen. I to je ostavilo na mene veliki utisak. Недавно в Москве побывал ваш партнер по сцене Пласидо Доминго. Он не испугался коронавируса, а он сдержал слово. Вы давно его знаете, и что вы думаете о нем как о человеке? Da, ja zaista dobro poznajem i Dominga i čitavu njegovu porodicu i u razmaku od 20 godina mi smo se, da tako kažem, susretali umetnički, imali mnogobrojne probe, pevala sam sa njim Carmen u Rio de Janeiro, isto tako Adrianu Lecouvreur u Teatru Liceu u Barceloni, ali imala sam i tu čast da u svom rodnom gradu, u Beogradu, 2014. kada je on održao veliki svoj solistički koncert u areni, da budem njegov specijalni gost.
Za Dominga imam samo najlepše reči, ali zaista najlepše reči ne samo umetničke, jer on je takva jedna kompletna umetnička ličnost, jedno takvo obrazovanje, takva harizma, takvo znanje. Svaki put kada je na sceni vi imate utisak da je on, prosto da gledate film. Ali njegov karakter, koji sam takođe upoznala, do neverovatnih nijansi, nikada, ali zaista nikada, nisam videla jedan delić nečega negativnog, nečega osobe koje bi mogla da učini bilo kakvo zlo drugoj osobi. Jako mi je žao, ja moram to da kažem i želim i mislim da je nepravedno i moja je dužnost da to kažem jer je to istina, ne zato što je to moja istina i ne želim da je ne izgovorim i moja je obaveza kao ljudskog bića da je izgovorim. Jako mi je žao što se posljednjih godina jedna druga slika stvara o Domingu privatno. On jeste Španac sa svim onim što latino muškarac nosi. On će vam svakako udeliti milion komplimenata od che begli occhi, come sei bella, che affascinante, pošto mi pričamo na italijanskom. Ali u tome nema nikakve agresivnosti, u tome nema nikakve... Zapravo, sve zavisi od žene. Ja naravno ne mogu da garantujem, ali ja potpuno odbijam da je Placido Domingo mogao bilo kog umetnika, odnosno umetnicu, da uceni zarad potencijalnog angažmana. Dakle, on je u umetnosti čist. Njegov odnos prema umetnosti je sa strahopoštovanjem, sa beskrajnom zahvalnošću za sve ono što je on dobio i za dužinu njegovog trajanja. Da. I on je toga svestan, jer on ima jedan intelekt. Posebno na sve ove karakteristike njegove inteligencije, njegov intelekt je jedan od nedostižnih intelekta. Что отличает мегазвезд оперной сцены от обычных звезд? Po harizmatičnosti, po kreativnosti, potpuno neomeđenoj spontanosti, po jednom zračenju, po jednoj energiji, pa moram da kažem po jednoj jednostavnosti, po dobroti. Vi to vidite. Zatim ta spontanost je toliko snažna i toliko je opipljiva, što govori da se zvezda, umetnička zvezda, kreće slobodno kroz svoju umetnost и slobodno kroz живот. Я знаю, что вы знакомы с Анной Нетребко, которая сейчас является большой мировой звездой. Она кажется очень открытым человеком. Так оно есть? Da. Tako je, ja mogu da kažem da je moj susret sa njom nije bio dug, ali recimo fantastično je pevala Anu Bolenu u Metropolitenu, posle toga smo se susrele, jeste spontana, izuzetna umetnica, sa mnogo strpljenja, znate, posle teške predstave, ostati toliko sa publikom, to ako niste zaista spontani, dobri, pozitivni, prirodni, sve ono što sam malo pre rekla da je karakteristika jedne zvezde, ona zaista jeste zvezda. Ona zaista je sama sobom, svojim znanjem, svojom umetnošću, lepotom glasa, ali ne samo sa tim, sa svim karakteristikama njene spontanosti, prirodnosti, zaslužuje epitet vrhunske zvezde, što ona jeste. В новом исследовании нашли взаимосвязь между загрязнением воздуха и высоким уровнем смертности от коронавируса. Пациенты с коронавирусом в районах с высоким уровнем загрязнения воздуха с большей вероятностью заражаются и умирают от инфекции, чем люди, живущие в районах с более чистым воздухом. Но что может быть лучше для вашего здоровья? В мире, который больше чем когда-либо обеспокоен тем, что содержится в воздухе, покупка и использование очистителя воздуха TerraPure Eon актуальны как никогда. TerraPure Eon признан лучшим высококачественным
высококачественным очистителем воздуха на рынке по результатам независимых испытаний. В апреле этого года получил сертификат немецкой лаборатории ГУИ, подтверждающий эффективное очищение воздуха от SARS-CoV-2. Его высокоэффективные системы очистки и ионизации воздуха удаляют 99,99% взвешенных в воздухе твердых частиц. Очищенный на 99,99% терапевтический воздух без вирусов, бактерий и токсичных веществ – это то, что необходимо в каждом помещении для хорошего здоровья. За что вы особенно цените своих российских коллег? Tu bih htjela da vam kažem da je neverovatno kako je mene put umetnički čuvao godinama i nikako da mi se dogodi Rusija, tako željna Rusija. I moj prvi susret sa Rusijom dogodio se tek posle možda 20 godina moje karijere i bio je upravo u Sibiru, u operi u Krasnojarsku. Ja sam nastupala u Filharmoniji u Krasnojarsku i u operi u Krasnojarsku i tada sam se prvi put susrela sa temperaturom od recimo minus 27, što je za mene bilo jedno prvo iskustvo, što je verovatno normalna pojava i mnogo veći minus za ljude koji žive u Rusiji. Izuzetno iskustvo. Takođe, moram da kažem da sam nastupala i u divnom gradu Nižnji Novgorod, u koji sam se zaljubila potpuno. Starini город, da. Tako je, i u koji bi želela ponovo da dođem. Izuzetan utisak na mene ostavio taj grad i ljudi koje sam tamo susrela, ali zanimljivo je da sam sarađivala sa Irkutskom filharmonijom i sa maestrom Ilmarom Lapinšem, dirigentom, ali ne u Rusiji, već u Beču, u Musikvereinu. Mi smo napravili jedno veliko gala veče pravoslavne muzike, ruske i srpske, i tu sam imala prilike da nastupam sa izuzetnim basom, ruskim, Aleksej Tihomirov, i posle smo taj koncert ponovili u Novom Sadu, ne znajući da će COVID da nas zaustavi. Dakle, u Madlenijanumu je bio koncert jedan u Beogradu i drugi u operi u Novom Sadu sa fantastičnim kolegama, sa Bajkal kvartetom koji je mene pratio, čak i srpsku muziku za koju je maestro Lapinš napisao aranžmane. Dakle, jedno čarobno veče i izuzetna saradnja. I eto, mogla bih da kažem da je to možda dvoje umetnika po imenu, a ceo ansambl Irkutske oblasti, dakle Filharmonija i Bajkal kvartet, nešto što je u ovom trenutku potpuno trajno u mom srcu. Недавно театру оперы и балета в Красноярске присвоили имя Дмитрия Хворостовского. Какие впечатления у вас остались от поездки в Красноярск? У вас есть желание снова петь в России? Izuzetno bi mi bilo drago. Već sam imala jedan poziv koji je opet zaustavljen zbog ove situacije, zbog COVID-a, ali moram da vam kažem da iako sam se kasno susrela i to samo sa delovima Rusije, ja na primjer nikad nisam bila u Moskvi, što je prosto nezamislivo. Kako da vam kažem, bila sam u Meksiku, u Tokiju, na Kubi, u Afganistanu, u Pakistanu, u New Delhiju. Dakle, prosto je neverovatno da nisam bila, eto, barem u Moskvi, ali sam se ja sa ruskom muzikom susrela još kao student i drugovala sa njom i kroz nju mnogo učila u Rusiji. Moja se ljubav uvećavala sa otkrivanjem svakog kompozitora i izuzetno sam ponosna. To možda ne znate, a ni vi, a i mnogi ne znaju, a evo sad sam se setila sa postavljanjem vašeg pitanja. Ja sam dobila jednu veliku nagradu od Ministarstva kulture Rusije, jer sam izvela jedan specifičan, jedinstven program ruske muzike, odnosno ruskih kompozitora klasične muzike koji su pisali na stihove Puškina. I on se zvao taj program Puškinijana
I povodom velikog doprinesa, mog ličnog, kroz taj spektakl, ja sam dobila nagradu Ruskog ministarstva kulture pri obeležavanju 200. godišnjice od rođenja Puškina. Taj događaj je bio u Narodnom pozorištu u Beogradu. On nije bio samo koncert, nego su sve pesme bile režirane na sceni. Publika je sedela na sceni kao u jednom malom salonu, a sala pozorišta je bila praktično scenografija. Bio je tu i Borodin, i Čajkovski, i Rahmanjinov, i Rubinštajn, i Cezar Kjuj, i Ahmetova. Mnogo fantastičnih ruskih kompozitora koje sam takođe kroz Puškina zapravo i sama otkrivala. Спасибо, мне было очень приятно. Spasiba.